Verujem da su sad svi veoma srećni što je došlo vreme za školski raspust, pošto je juni mesec svakako u znaku završnog ispita za učenike osmog razreda, kao i za njihove roditelje, pošto to je jedan izuzetno značajan događaj koji donosi dosta i uzbuđenja i straha i treme, tako da je sad stvarno vreme kad se završi ovaj period da se opuste. To se odnosi i na učenike ostalih razreda, jer svakako da se svi raduju letnjem raspustu i trebalo bi ovaj period što više da provedu u druženju, na svežem vazduhu, ali i da pronađu malo vremena da čitaju neke knjige koje ih interesuju, da se bave nekim, pre svega, svojim interesovanjima tokom školskog raspusta.